Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo jedan veoma zanimljiv zadatak, ali pre toga da se podsjetimo onog zadatka koji smo dali u prethodnom videu i da ga na brzaka rešimo. Zadatak je glasio: dva Arabljana idu pustinjom, jedan kod sebe ima 5 hlebova, drugi 3 hleba. Idući pustinjom, oni sretnu bogatog i gladnog putnika i zajedno sednu da jedu. Svako od njih je pojeo istu količinu hlebova. Putnik im je platio 8 zlatnika i otišao. Kako će dvojica Arabljana pravedno da podele taj novac? Ovaj zadatak može da se reši na više načina. Hvala svima koji su učestvovali u rešavanju ovog zadatka i koji su poslali komentare dole ispod videa. Neko je radio tačno, neko netačno, ali hvala svima na trudu i na razmišljanju. Jedno od rešenja ovog zadatka je da mi uzmemo sve te hlebove i da svaki od tih hlebova po na osob podelimo na 3 dela. Kada to uradimo, dobijemo situaciju da ćemo imati od tih 8 hlebova koji su podeljeni na 3 dela ukupno 24 parčeta. Što znači da svaka ta osoba koja je jela te hlebove, ona je pojela, odnosno dobila 8 parčeta. E sad ajmo da razmislimo ova osoba koja je imala 3 hleba. Osoba koja je imala 3 hleba zapravo je kod sebe imala 9 parčeta. Ona jede 8 parčeta, a jedno će dati koje je preostalo putniku. Osoba koja ima 5 hlebova zapravo ima 15 parčeta hleba, 8 će pojesti sama, a preostalih 7 će dati tom putniku. Dakle, ovaj Arapin koji je imao 5 hlebova, on je dao 8 parčeta putniku, a Arapin koji je imao 3 hleba dao je jedno parče putniku. Dakle, rešenje ovog zadatka je da Arapin koji ima 3 hleba dobit će 1 zlatnik, a Arapin koji ima 5 hlebova dobit će 7 zlatnika. To je bilo to što se tiče prethodnog zadatka. Ajmo sada da krenemo na zadatak koji je planiran da uradimo u ovom videu. Dakle, imamo jedan trougao koji ima na svojim temenima brojeve 1, 2 i 3. Na koji način bi trebalo da poređamo po njegovim stranicama brojeve 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Tako da zbir po svakoj stranici bude 17. E sada, neko će reći da ovaj zadatak dosta lak i da to može na brzaka da se uradi. Svaka čast tim osobama koje mogu ovo na brzaka da urade. Osobe koje uspiju to da urade jako brzo, jako lako, neka se koncentrišu i da urade malo teži zadatak koji glasi da opet imamo trougao. Ne znamo koje cifre su stavljene kao cifre na njegovim temenima, niti znamo cifre koje su na njegovim stranicama, ali znamo da je potrebno da poređamo tu sve brojeve od 1 do 9, dakle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tako da po svakoj stranici ovog magičnog trougla dobijemo zbir 20. Što se tiče ovog drugog težeg zadatka, on ima dva rešenja. Dobro razmislite o ovim zadacima i ko god uradi neka podeli sa nama rešenja koje je dobio u komentarima ispod ovog videa. Mi se vidimo uskoro sa nekim novim zanimljivim zadacima. Pozdrav i sve najbolje!